Reper i bivši zadrugar Nenad Aleksić Ša pre par nedelja ispao iz takmičenja šeste sezone Zadruge, a sad se javno oglasio i dao svoj sud o gorućim temama iz Bele kuće. Kako komentariše Šaninu ispovest o životu sa Zvezdanom? On je pokušao da priča sa njom, da li misliš da na taj način pokušava da ućutka kako ne bi otkrila sve o njihovom životu? Šta znam, bez obzira na sve što se dešavalo da kažem u braku, ne treba iznositi javno. Ma koliko god da je ružno, po mom mišljenju su trebali mnogo drugačije oboje da postupe. Sa mnom si također bio jako dobar, da li si očekivao da će obnoviti vezu sa Bilalom? Da li misliš da se ponižava ponovo u celom njegovom kokošinjcu koji je opet formirao? Ma da, ponižava se i tekako, a naravno da je bilo očekivano. Mislim da se skroz pogupila tamo, nažalost. Bilalu je sve samo plus i zazanje, one se samo ponižavaju. Zaključuje reper za Pinkeres.